I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. I drugari, kao što vidite, danas je ocjenjivanje akvarijuma, ali sutra već izlazi akvarijum mjeseca. Tako da ako želite učestvovati u akvarijum mjeseca, sve što potrebno jeste da idete na moj Instagram, pošaljite mi sliku vašeg akvarijuma, ime koje želim da upišem, inače imate link dole u opisu klipa, moj Instagram, link mog Instagrama. Tako da ne dužim s time, vratimo se mi na ocjenjivanje akvarijuma. Ovo sam malo ubrzo da bi, pošto ima da kažem ovako, dosta vas mi je slalo. Evo ovako, dobro, samo još jedno da kažem, ne želim niko da se naljuti, to je više moj pogled tiče na vaše akvarijume, znači to je neki moj ukus, znači mislim da ćete vi kod nekih ocjena sigurno isto da se složite, ali isto ne želim niko da se naljuti, bitno da kažem tako, učestvujemo i ovo je moj ukus, tako da, a vaš ukus je, izlazi znači u četvrtak, pa tako da vi možete glasati po vašem, da kažem tako, ukusu, koji je po vama u stvari akvarijum najlepši. A ovo je radim, da kažem, po mom ukusu. Inače, ovako, znači, ocjenjivanje akvarijuma, sad ne znam tačno koje je po redu, ali evo, krenut ćemo ovako, prvu sliku koju mi je postao se Trinzi, imat ćete znači ovdje sliku sa strane. Evo ovako, druže, ti si dobio čistu desetku, e sada šta me buni, čistu devetku, šta me buni jeste to što mi se čini da imaš biljke znači u pozadini, to jest ove veštačke biljke, to sam mislio plastične, mi se čini da imaš dole, to jest s desne i s leve strane u pozadini, zato je devetka. Inače, to sam htjela da kažem, da sam rekao desetka, ako nije, ako ja grešim druže, napiši u komentarima, desetka je tvoja. Ako grešim, desetka je tvoja. Zbog slike, zato što Instagram dosta pokvari kvalitet slike. Tako da, devetka, a desetka je sigurno tvoja ako grešim. A ispravim obavezno u komentarima. Evo ovako, idemo dalje. Drugi koji postoje se Isake Hill. Evo ovako, druže, ti si dobio sedmicu. Šta mi se recimo, kažem tako, po mom nekom ukusu opet kažem, nije svidio, ali jeste to, taj neki raspored bilja, isto mi se to nije svidio. I uglavnom, to je uglavnom bilo ono što je uticalo na tu ocenu. Evo ovako, Jočić Aleksandar, brate, ja ne znam što da kažem za tebe, prosto za taj akvarijum nema što da kažem, i ovaj, da kažem, od svim akvarijima, dosta vas koji je postao s ono akvarijume, koji su služili desetku, evo, znači Aleksandar ti imaš, znači prvi, znači koji je dobio desetku ovdje, naravno kažem za Twinzy i on je dobio desetku ako sam ja pogrešio. Mate X, tvoj akvarijum isto, brate, kida, tu mnogo mi se svidio, znači neću puno komentarašem oko tih akvarijuma, čista desetka, mislim da se i vi slažete. Bojan Marković, Bojane, kako se ne varim, ti si prošli put dobio desetku, zasluženo desetku, mislim da se svi da se složimo sa time. Mihar Ćosić, inače moj kolega, s kojim stalno radim live. Inače, svi su mi kolege normalno tu, ali kažem, stalno punjen da s njime stalno radim live i da ako želite da pratite sve, da budete u toku, tako da zapratite me na Instagramu, tamo radim live skoro svako večer. Znači, Mihar Ćosić je dobio osmicu, sada ću reći kod ovih ocjena gdje su manje, zašto osmica, recimo, kod tebe mi samo nije sviđalo što nema dovoljno, da kažem, volim kad je malo akvarijum više ubiljen, i nije mi sviđalo recimo što imaš onaj brodić, ja to sam prije imao, ali sam jednostavno sada promijenio, da kažem, taj ukus i više mi se to, ne sviđa mi se više toliko. I, tako da se služio si ovu osmicu, to je sigurno. Akvaristika bih, druže, ti si prošlom klipu dobio sedmicu zašto si pobio što prošli put. I ovaj put si dobio sedmicu, nisi nešto puno promijenio i bilo poboljšanje što si uradio prošli put, osjeća ti sedmica i ovaj put. Evo ovako, Miša Todić, druže, čista devetka, mislim da ćemo svi da se složimo oko toga. Devetka ti ide samo zato što ja kažem, opet ne volim te stvari kao kućice, te kao figurice neke. To je devetka. Bravo, prvo, ti si druže, prošli put poslom, ako imao si veštačko bilje, dobio si prošlom sedmicu. E sada, tu si negdje, da kažem tako, vrlo je, evo, daću, znači, dobio si sedmicu i ovaj put, pošto je prošli put akvaristika, bih dobio, znači, veću ocjenu, ti ćeš dobiti veću ocjenu, zato što si to, da kažem, pobio što me isto više sviđa, dobit ćeš osmicu, kod tebe što mi se isto, da kažemo tako, opet je kuće, što je, da kažem, to je stvar mog ukusa. Jasmin X, tebi je druže osmica,
Uglavnom je sve ovo što sam naveo i kod, da kažem tako, i kod tebe, uvek te neke sitnice, mislim, to je samo stvar ukusa. Aqua Oasis, ako se, ne znam tačno da izgovorim, zamerite što se tiče ovog čitanja, ti si, brate, druže, meni ste akvarijum mnogo svidao i rekao sam sebi, taj akvarijum sigurno zasluže desetku i desetku ću si dobio. Strahinja je, strale, čista desetka za tebe, akvarijum stvarno kida, tako da tu nema šta više da komentarišem, znači. Karlo, iskreno, oko tvoje slike, to jest oko tvog akvarijuma, sa dvomom između osmice i devetke. I ovaj put, ćeš dobiti osmicu. Isto mi da kažem, kod tih stvari mi se nisu svidjeli malo, koje ja recimo obično ne volim. Tako da, za tebe osmica će biti ovdje, ali ovo računi kao vrlo jaku osmicu. MB Lures, druže, čista desetka, znači nema šta da dodam na tvoj akvarijum, to je čista desetka. Inače, imat ćete ovdje, znači, ime sa strane od svakoga, inače zapratite njegov kanal, mislim da si skoro počeo da snimaš ako se ne varam, tako da desetka čista po meni. Uglavnom, drugari, to bi bilo to, znači vaš 14. je bilo. Kod ovih što nisam se puno zdržao, što ima isto manje ispod desetke, ne znam, 9 ili osmicu, to je bukvalno sve isto kao i kod, to sam napomenuo u početku, kod ovih koji su imali 7 i 8, to su bukvalno iste stvari koje se meni ne sviđa i koje uvijek izdajem. Ali to je stvar ukusa, naravno, vi ne morate meni se prilagođavati, vidite po vašem ukusu, što ja podržam, ukusi su različiti, tome ne treba, znači da se uopšte raspravlja. Tako da, drugari, još jednom hoću da kažem, nemoj da se ljutite na mene, stvar ukusa, ali ovaj put ste svi po meni imali velike ocene i bukvalno, stvarno ste po mom nekom ukusu tako napredovali, inače napravite svi, tako da, super je ovo što se tiče ovog glasanja, tako da, dosta desetke ima i stvarno ljudi su zasluženi, mislim da će vi da se složite s ove desetke. I ja se slažem, samo Twinzi, ako, stvarno sam pogrešio, izvini, ali desetka je tvoja, ako sam pogrešio. Znači ovako samo zbog toga, ako mislim, ako sam, ako nisam pogrešio, onda devetka, ako sam pogrešio, desetka. Uglavnom, drugari, to bi bilo, znači, to što se tiče znači ovog klipa. Opet kažem, nemoj da sudite mene, znači to je takav opet stvar ukusa, moj neki stvar ukusa. Inače, ocjenjivanje akvarijuma ćemo sada odložiti, neće uraditi, znači, sljedeći mjesec u maju, nego će radit ćemo, znači, to je radit ću na svaka dva mjeseca. Da malo damo vremena da, naravno, vi ne prilagođavate meni, naravno, idete po svom nekom ukusu, ali tako damo malo vremena da nas bude više, znači, da bi bilo što više. Sad nas ima, ako se ne varam, da, 14, da nas sljedeći put bude malo, da nas sljedeći put bude malo više, zbog toga, normalno. I, kao sam rekao, nemojte mene da se prilagođavate, idete po vašem ukusu, ovo je ocjenjivanje akvarijuma da ja ocjenjam po svom ukusu. Znam da sam dosta svima, ali ne želim da se niko naljuti, znači ovo ocjenjam po svom ukusu, tako da, to je to, drugari, što se tiče ovog klipa. Inače, drugari, ako se sviđa što radim, obavezno ostavite like, delite ovaj video, naravno, pratite moj kanal ako to već niste uradili. I inače, drugari, idite na moj Instagram, zapratite me tamo, bukvalno o tome mi šaljate slike za svoje učestvovanja. Za sada vidjet ću nešto promjeni toga što je loš kvalitet slika tamo. I naravno, zato što tamo radim live, kao sam rekao, s Mihajlo Ćošićem, najčešće radim. Radio sam jednom i sa Bojanom Markovićem, tako da budite, znači, budite tamo da se družimo. Ja ću vam pomoći, tamo mi je lakše, niste gledam da mu odgovorim. Još možete slike da mi pošaljete ako se nešto dvoumite, nešto nije okej, tako da mislim da, da mi je, to je smislim, znam da mi je tamo mnogo lakše što se tiče svega. I to je bilo to, drugari, znači imat ćete link dole u opisu klipa, znači u opisu klipa, znači od mog Instagrama, tako da zapratite tamo i to je to. Vidimo se mi u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!